Radi se o krilatom grašku, odnosno o jednoj biljci koja spada u familiju graška. Krilati grašak se zove radi toga što ima mahune koje imaju četiri ova pera, koje su tanka kao list. Zato ga zovu krilati grašak. Kod nas u Srbiji je malo poznat, znači ja ga redovno sadim, već godinama. U kuhinji se koristi kao mahuna, znači kao boranija se koristi, ili se koristi kada sazri kao pasulj, listovi mogu da se koriste kao španać. U svakom slučaju izuzetno, izuzetno ukusan. Za moj račun je najukusniji kad se koristi kao mahuna ovako. Kao buranija, znači kad se kuva. Jako je rodan, kao što vidite. Ima crvene cvetove. Veoma je dekorativan. Plodovi su još u fazi razvijanja, znači ovi plodovi treba da budu duplo veći. Još cveta, znači sad je u jeku razvijanja baš. Bez obzira što je bila kišna godina, u stvari početak godine je bio jako kišan, veoma je dobro napredovo, zadovoljan sam. Apsolutno je otporan, znači ne zahteva nikakvu nego, osim znači okopavanja i zalivanja, ne mora da se prska, baš bukvalno s ničim, tako da je odličan za organsku proizvodnju i ima jako, jako dobar prinos. Jedan od mojih omiljenih sorti generalno povrća koja sejem u svojoj bašti. Zaista je prekrasan, ima jako lep cvet. Pogledati ovde. To bi bilo to.